Evo, mi smo već krenuli da pričamo neiscrpna tema roditeljstva. Sljedećeg meseca u Beogradu održava se prva regionalna konferencija o roditeljstvu u organizaciji Fondacije Novak Đoković, na kojoj će govoriti vrhunski stručnjaci za oblasti ranog razvoja i adolescencije. Prihod od ove konferencije namijenjen je za adaptaciju vrtića u Užicu, čime će ova fondacija biti u stvari korak bliže cilju da do 2030. godine svako dete u Srbiji ima mesto u vrtiću. Kome je namenjena konferencija? Šta će na njoj naučiti roditelji, a šta pedagozi i učitelji? Da li postoji taj univerzalni recept za dobrog roditelja? Danas o ovome razgovaramo sa mojim gošćama. U studiju Uranka Jelena Đoković, suosnivač i globalna direktorka fondacije Novak Đoković. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste u Uranku. I Smiljana Grujić, psiholog i programski menadžer fondacije. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam na gostovanju. 10. maja, je li to celodnevna konferencija? Kako ste planirali? Mi smo bili vrlo ambiciozni. Dobro. I onda smo planirali celodnevnu konferenciju i uzeli smo najveću salu u MTS dvorani, zato što znamo da ih ima puno i kad god organizujemo ovakve događaje, uvek se traži karta više. I okupili smo regionalne stručnjake zato što smo do sada dovodili i strane stručnjake sa ciljem da proširimo neke vidike i načine razmišljanja, a ovog puta imamo za cilj da čuju eto neke i naše perspektive, odnosno iz regiona, ko šta kako i šta bi mogli bolje i koje su u stvari pouke iz prakse. A namenjena je roditeljima i stručnjacima. Smiljana je neko ko je sa mnom učestvovala u celom ovoj pripremi i odabiru tema i jako smo bile uzbuđene da... To je kao kad sednemo sada majke za sto i kažemo šta misliš, šta bi ti pomoglo? Kao o čemu bi mogli da pričamo i šta bi to bilo dobro za... za jednu porodicu. Da, a u stvari koliko je važno kog su uzrasta deca, pa samim tim i da se prilagode interesovanja, kad kažemo namenjena je svima nama konferencija, jel? Dakle, nije isto vaspitavati dete koje ima, ne znam, godinu, 5, 15, 20... Pa nije. Rani razvoj je nešto odakle počinjemo, ali tako to je od 0 do 6 godina, kada dete najviše upija i kada se dečiji mozak najbrže razvija. I to su osnove za posle za ceo život. Smiljana radi već dugo u našoj fondaciji i ja bih njoj dala reč kada je u pitanju taj stručni deo kako ćemo pristupiti odgoju dece različitog uzrasta. Ne, ja sam mislila samo organizacijno, dakle tokom tog dana, jel ste koncipirali samo rani razvoj ili će moći... E, to me interesuje. To, hvala ti što me to pitaš, jer ja bih u nekom trenutku dotle i došla, verovatno. Imamo, znači, salu gde ćemo se samo baviti ranim razvojem, dakle, i imamo salu gde ćemo se baviti teenage periodom, odnosno periodom adolescencije, onim problematičnim delom, kada smo malo okasnili sa onim ranim razvojem, pa smo napravili neke propuste i onda nas stižu malo neke posledice tih propusta. Ali ono što mi u stvari najviše želimo da poručimo roditeljima je da nikad nije kasno da se odnos unapredi, da se razvija i da budemo snažni kao porodici. Da, i nikad nije kasno u stvari posvetiti se svojoj porodici i svom detetu. Uvijek razmišljamo o tome da ako nešto primetimo da nije okej u ponašanju deteta, dakle od te rane faze pa do kasnije faze, kažemo... Kako ga mama nekako nije bolje vaspitala, jel? I da li samim tim i ove konferencije organizujete za mame u ovom našem podneblju ili se pozivaju porodice, dakle roditelji? Da, ne, mi organizujemo konferenciju za tate. Ali mame će uglavnom doći. Naravno, šalim se. Mi organizujemo konferenciju za sve brižne osobe u životu dece, jer nekada neka deca nisu u prilici da žive u kompletnim porodicama. Znači, sve brižne osobe koje deci znače mogu da dođu na tu konferenciju i mogu da dođu profesionalci. To su psiholozi, pedagozi, zaposleni i u predškolskim ustanovama i u školama koji rade sa
decom u domovima učenika i medicinske sestre koje rade u predškolskim ustanovama, znači profesionalci zaposleni u ustanovama. Ono što hoću da kažem, mi pored tih segmenata za rani razvoj i za teenage period imamo i interaktivna mala predavanja u malim grupama gde učesnici sa stručnjakom mogu da razgovaraju i da mu postave sva ona pitanja koja zanimaju jednog roditelja ili profesionalca. Učesnici naše konferencije su ljudi koji rade sa decom i sa roditeljima i koji rade sa profesionalcima. To su znači i predstavnici fakulteta i predstavnici nekih institucija, zaposleni opet, kao što sam rekla, u školama, vrtićima. Tako da ćemo podeliti, ideja je da podelimo znanja, različite perspektive konferencija i iskustva, osjećanja i jasne granice, jer ono što roditelji često imaju, to im je nekako najteže te granice da postave, a kad su u igri osjećanja, onda to otežava situaciju, naročito osjećanja neprijatna kao što je ljutnja, onda obično te granice probijaju i deca i roditelji i zato nam se konferencija zove osjećanja i jasne granice. Koliko je teško sa tim granicama, jer uvek ko postavlja granice, taj je strožiji u porodici, je li tako? Pa, da, ali granice ako se postavljaju sa ljubavlju, onda ne moraju deca da doživljavaju to kao strogost. Da vas pitam, često, evo, ja sam sigurna recimo da i Jelena dobija to pitanje, ja dobijam pitanje kada neke moje kolege u medijima rade intervju sa mnom, šta je formula za srećan brak? Tako ja vas pitam sada, a to pitanje me strašno nervira. Dobro. Zato što ne mislim da postoji formula ni za što u životu. Jel postoji formula za dobrog roditelja? Jel postoji formula za srećno dete? Ja želim da moje deca budu srećni. Imam troje dece. Jel možete vi meni da pomognete u tome kao stručnjak? Dobro, evo ja ću da kažem svoju perspektivu, a može i Jelena da kaže svoju, i ja bih volila da čujem kako ona gleda na to pitanje. Ne postoji, znači, recept. Ljudi vole recepte. Mi smo skloni da nekako, a zašto vole recepte? Zato što im recepti daju sigurnost. Ako vam neko propiše 3 puta na dan i vi to uzimate, vi ste sigurni. A neće biti bakterije više. Da, neće biti bakterije, to će biti fantastično. U tim stvarima to je okej, mada nekada ni u tim stvarima kad to postupite, možda će i dalje bakterija da opstane. Ne postoje recepti. Roditelji prave greške i to je potpuno okej. Ne postoji ni jedan roditelj koji nikada nije napravio ni jednu grešku. Pa to je znači nešto što... Pravimo greške u svemu. U svemu. Ali šta razlikuje roditelja koji promišlja i koji nekako razmišlja i o svojim potrebama i o potrebama deteta? Što on ispravlja greške. On promišlja o greškama. On reaguje sada i ovde. On ne misli onome što je bilo u budućnosti, šta je mogao da je bilo to i to i šta će moći ako uradi to i to. Dobro, ali čekajte, ako jasno definišemo greške, onda znamo i šta je pravi put. E to vas pitam, ko pravi te formule za greške? Jer dakle, u mom slučaju je možda nešto greška, u slučaju Jeleninom nije. Deca su nam različita. Kako da znam da je to što sam ja uradila greška? Aha, koji je, ono što vi pitate, koji je pokazatelj da roditelj nekada pravi neke greške? Jeste. Pokazatelj je da deca pružaju jako veliki otpor. Da ste vi kao roditelj nezadovoljni i da vaše dete stalno ispoljava neke neprijatne emocije. Znači tu nešto neštima. Pokazatelj... Hoću reći svakodnevno stanje u porodici, je li tako? Tako je. Pokazatelj je da stalno govorite ne to, ne to, ne to. Znači stalna neka te i frustriranost koja postoji, lebdi u vazduhu, znači neko nezadovoljstvo. Znači to su sve pokazatelji da nešto roditelj treba da promeni. Ali najčešće roditelji teraju po sistemu i kako su radili, jer kao sa idejom dete treba da se promeni. Kad se dete bude promenilo, ja ću malo da popustim kao roditelj. Tako je. Jel tako? Ali... To je priča koja nije održiva. Odrasla osoba roditeljstva je priča o roditeljima, to smo više puta rekli. I onda odrasla osoba treba da sebe preispituje. U stvari vam je dete semafor rezultata, jel? Otprilike. Da, ali vrlo često roditelji imaju osjećanje krivice koje njih muči i često ih sprečava da funkcionišu jer stalno misle ja mogao sam ovako.
dobri roditelji, oni neguju i strategije pomirenja sa detetom. Oni se vraćaju na neke stvari kada su nešto uradili, a nisu zadovoljni i znaju da kažu roditelji, znaju da kažu detetu izvini, pogrešio sam. Kad se setim kako sam reagovao i obećavam da ću se trudit ću se u nekim sljedećim situacijama da manje pravim te greške. Znači neguju tu, da kažem, jako je bitno negovati tehnike pomirenja. A u stvari postoje razna mišljenja i razne škole roditeljstva, ajde tako to da nazovemo. I svaki roditelj, ja sam stvarno sigurna u to, ima uvek prema detetu ili deci neku vrstu griže savesti. Da li sam mu se javio na telefon, na sastanak? Možda je trebalo da mi kaže nešto. Da li sam dovoljno vremena proveo ili provela sa svojim detetom? I u stvari, ta griža savesti, koliko god vi bili posvećeni deci, ako ste po ceo dan sa detetom kod kuće, grižljiva savest, jeste u jednom momentu bili nervozni. I to je nešto od čega ja mislim da ni jedan roditelj ne može da pobegne. A kad krene ta grižna savjest da se ispoljava i da je deca prepoznaju u nekom emotivnom obliku, ona kreće to da koriste. I koji je model koji vi u stvari želite da pružite našem društvu? Jer ako imamo razne škole roditeljstva, ako govorimo o roditeljima, ako mi kao roditelji želimo da se te grižne savjesti otarasimo, da nas ostavi na miru nekako, koje modele treba da pratimo? Zašto mislite da je taj model, recimo, koji vi zastupate, dobar? Kako ga branite? Imaš sjajno pitanje i ne znam, uvek mi dolazi ovako puno odgovora. Pa za početak, nemamo školu jednu. Mislim da uopšte ne treba da stavljamo ljude više u jedan kalup, iako je to, da kažem, sistemski lakše, jer onda se obraćaš jednoj većoj masi i oni će svi da te razumeju, a u stvari ne razumeju te baš. Griža savesti je, mislim, prvo što smo i rekli, ljudski je grešiti, to sad zvuči toliko jedan kliše kada se izgovori, ali mislim da ljudi ne prihvataju da mogu da se menjaju i da rad na sebi stvarno donosi te promene ključne i u prijateljstvu i u roditeljstvu i u bračnim odnosima. Mi možemo da primetimo da se i mi kroz jedan odnos jako menjamo, kroz iskustva se menjamo. A deca su ono najranjivije iskustvo koje mi ne možemo više da izbegnemo. Znate, uvek može čovjek da se razvede, uvek može da prestane da bude prijatelj s nekim, da napusti posao, da se odseli iz jedne zemlje, ali dete je dete. I ono nas uvek podsjeća na ono što mi, ono na čemu nismo radili. Ono od čega se mi krijemo. A da li uvek kad radimo na detetu će rezultat biti pozitivan? Pa šta to znači? Pa ne znam. Da li mi moramo uvek da radimo sa ciljem da neko drugi bude bolji ili da mi budemo bolji? U stvari mi često prebacujemo tu odgovornost na dete, da mi nešto radimo zbog njega, ali činjenica i ova priča o roditeljstvu jeste da mi budemo bolji. Jer kad smo mi bolji, onda će i drugim oko nas biti bolje. A dete samo po sebi iz te sredine u kojoj su ljudi zdravi i dobri, odnosi su dobri i ono postaje dobro. A kada upija energiju nečega što je na silu, što je opterećeno, što naravno, a to je većina, nažalost, u većini slučajeva, u većini domova, deca upijaju energiju koja je veliki stres. Mi smo roditelji sami pod stresom, kako ćemo s ovom decom? Pogledajte kakav je ovaj svet. Mislim, mi se bavimo našom decom od jutra do sutra, obući ih, nahraniti, poslati u školu, da budu dobri učenici, da li su se javili baki i deki, da li su se, ne znam, šta već tu ima, išli na trening. I onda na kraju dođemo mi i kažemo, e, ali niste radili na vašem odnosu, a roditelji su, ljudi, mi po ceo dan samo se decom bavimo i vi sad nama kažete da mi nismo ni počeli. Mi se u stvari bavimo, kako se to kaže, ne bavimo se suštinom, bavimo se stvarima koje nisu toliko bitne, materijom. Pa dobro, ali i to mogu da opravdam. Ja nisam rekla da nemamo opravdanje, život je takav. Ali evo recimo, kad ja kažem mogu da opravdam, onda mislim da sam se suštinski složila sa tim što kažeš i želim to da promenim. Meni treba pomoć u tim promenama, je li tako? Tako je. Dakle, kako znaš, pretpostavljaš da će model koji mi budeš ponudila biti adekvatan za moju porodicu? I to će sigurno sam svaki roditelj koji dođe na predavanje postaviti kao pitanje. Pa mi imamo, pod broj jedan, nemamo jedno predavanje. Imamo više iz različitih uglova. I ono što uvek insistiramo jeste da nije jedno rešenje dovoljno, niti dobro za svako dete.
Ono što jeste bitno je da promišljamo, da postavljamo pitanja i sam rad na sebi nas vodi u pravcu onoga što nam prija. Jer mi kada probamo nešto, pa mislim, koliko ljudi je probalo dijete za početak, svakakve preporučene, pa reklo, ovo mi odgovara, ovo mi ne odgovara. Ovdje sam izgubio 5 kg, ali mi se vratilo 10, to je neka prevara, jel tako? Ali u odnosima sa ljudskim bićem odmah dobijamo feedback, taj povratnu informaciju. Dete menja odnos prema nama. Mislim, mi radimo na najbitnijem odnosu. Bilo koje, ne kažem, najbitniji naš posao jeste da iznesemo to mlado ljudsko biće na pravi put. I neko će reći, šta sad filozofirate? Dakle, nekada su se deca rađala u poljima, moja baba rodila 9 dece. Ko je nju pitao? Koliko puta pa smo to čuli? I u pravu su, da kažem, sa takvom, vidi sa takvim načinom. Kakav je moj otac, kakva je moja majka, tako malo, malo pa to čujete. Jeste, ali šta želimo u stvari da postignemo učenjem o roditeljstvu kao društvo? Nije ovdje samo pojedinačni slučaj važan. Dakle, ako budemo dobro savladali ovu lekciju ili počeli barem da učimo, šta želimo? Pa Jelena od pre 10 godina, Jelena od pre 15 godina bi rekla kako ona sve zna. Tako, jer mi kad smo klinci, mi mislimo da sve znamo, mi smo dosta toga naučili i ja znam kako je bolje biti roditelj nego moji roditelji koji su već tu, da kažem, školu prošli. A Jelena sada, koja je roditelj dečaka i devojčice 10 i 7 godina, moram da kažem da moji roditelji su mene podigli najbolje što su znali u vremenu u kojem je bilo takvo kakvo jeste, sa informacijama koje su bile takve kakve jesu. Mi živimo u jednom potpuno drugačijem vremenu gde savjeti od baka i deka suština jeste uvek ista, a to je porodica je ključ. Porodica je bitna, roditelji treba da se bave svojom decom, treba da pronađu svoje vreme, trebaju da provede kvalitetno vreme. To su suštine koje se prenose s kolena na koleno, to koje nikad ne treba da se izgube. Ali mi smo onda tu dodali i tehnologiju i 3 posla. Jedan roditelj i drugi na putu ili nisu više bake i deke tu. Nemamo više onu mrežu podrške koju smo pre imali kada smo živjeli u manjim zajednicama. Mi se živimo u velikim gradovima, živimo po gužvama. Vi kad se probudite, vi ni ne znate da li ste se vi probudili nervozni ili tako nešto vibrira oko vas da ste vi pokupili energiju nekog komšije koji je trubio, vikao, ovi na gradilištu radili, ja živim na gradilištu skoro, pa mogu da kažem da stvarno ne znam nekad da li sam se ja probudila nervozna ili me prosto tako nešto probudilo da me stavilo u tu energiju. I čovjek mora da se izmesti iz svega toga, da osjeti sebe, da bi mogao da ima jedan čist ljudski odnos za početak sa svojim detetom, zatim s partnerom, a kad dođu deca, to je ono pitanje kako biti normalan u braku. I to je pomoć koja treba da se traži. Prvo da budemo normalni sa decom pa sa partnerom ili prvo sa partnerom pa sa decom? Jer neko kaže, da, zašto to pitam? Danas na Instagramu imamo razne ove quotes, jel? Pa kaže jedan od tih, dakle, šta otac najbolje može da uradi za svoju decu da bezuslovno voli njihovu majku? To mi se baš dopalo. Pa jeste, zato što deca uče po uzoru. I ako deca gledaju taj odnos koji nije funkcionalan, gde postoje, na primjer, neki nesporazumi svakodnevni, normalno je da postoje nesporazumi, ali gde postoji čak i fizičko nasilje, deca onda to usvajaju. Zato je bitno da partneri imaju tu usaglašenost i doslednost koliko god je moguća. Naravno da nije moguća 100% biti dosledan, to je prosto nerealan zahtev. Ali ono što želim još da dodam u vezi tog pitanja šta mi želimo. Mi želimo da mi verujemo u obrazovanje i smatramo da je obrazovanje i te kako važno i edukacija. Mi i kroz programe koje razvijamo u fondaciji pored programa Podrška neperfekcija koji radimo sa roditeljima potpuno besplatno i program Putem šampiona gde radimo sa roditeljima dece sportista, mi nudimo i neke rezultate istraživanja. Mi želimo nekako da malo promenimo svi neke narative vezano za to da li su batine iz raja izašle, na primjer. Roditelji smatraju, neki koji su dobijali batine, da je to potpuno ok, legitimno. Kaže, pa šta meni fali, mene su moji roditelji tukli, ja sam potpuno ok. Znate i te. Ali niko ne koristi izraz tukli, nego lemali. Jeste primetili da taj žargon, to kod da zvuči nekako pitkije, kad vam, baš često čujem to, kad kažem nekako, mene su lemali roditelji. Da, zato što roditelji u tom slučaju
u osnovi toga stoji neprijatna emocija, pa onda žele malo da to poneguju. Kao lakše im je da kažu lemali nego tukli. Nego tukli. To da, tukli baš zvuči da. Nekako... I nekako teško je nekim odraslim osobama sada da kažu da su možda njihovi roditelji pravili, radili nešto što njima u stvari u dubinski nije prijalo. Čekajte, ako vas neko udari... kako on je nasilnik u današnje kako vreme, se on, tako? Kako, pa, naravno, vrši pa, nasilje. I drugo, vi danas, decu, barem, ja ne znam, ja imam sina i dve mlađe ćerke. Dakle, za mene je neprihvatljivo da on koji je fizički veći i jači na bilo koji način fizički pristupa slabijima i manjima, a da ne pričam devojčicama. I vi učite svoju decu, isto ko što su i nas učili roditelji, nemojte nikada da dirate slabijeg i mlađeg. Je li tako? Pa, a onda u porodici roditelj koji je tu kod dete zarad deteta, je li tako? Zarad toga da bi on bio bolji. Niko nije tu kao decu da bi deca bila lošija, nego da bi bila bolja, je li tako? Uvijek su objašnjavali... Roditelji tuku decu da bi ih kao vaspitali. Da. To žele, ali način je dobar. Ali poruka koju šalju je ja sam veći, moć je u mojim rukama, moja su pravila i još ću da te bijem. Čemu su naučena ta deca? Pa gledajte... Prvo je bitno šta porodica živi što se tiče porodice. Mnogo veći uticaj na decu ima ono šta mi radimo nego šta pričamo. Mi možemo da pričamo jedno, a da radimo potpuno drugo. Pa što zato i pitam, ako roditelj tuče dete, onda uči dete, nemoj slučajno si otišao u školu i da diraš ovog iz mlađeg razreda, mislim, ta priča onda ne pije vodu. Ne pije vodu i onda su deca u konfuziji. Ne znaju u stvari šta da usvoje, a najčešće usvajaju, lakše je usvojiti u stvari ono što nije dobro. To lakše usvajamo nego što je dobro. Jer mi u životu stalno stavljamo akcenat na ono što nije dobro. Nemoj to, nemoj ovo. Znači, mi treba da promenimo perspektivu i da akcenat stavljamo na ono što dete dobro radi i da na to nadograđujemo ono što želimo kod deteta da razvije. Konfuzna deca kako izgledaju danas? Pa, koja je karakteristika konfuznog deteta? Gledajte, to je etiketa. Etiketa su, ja volim da kažem, proročanstva koja se ostvaruju. Ako kažemo da je neko dete konfuzno, ono će postati konfuzno. Moramo da vidimo šta to dete radi, pa ga mi zovemo da je konfuzan. On možda ne može da se fokusira na da radi domaći zadatak. Kad se igra, ide sa jednog posla na drugi posao. Igra se jedne igrice, pa onda ide na drugu igricu. Znači, je to problem? Pa može da bude problem, znači nema fokus, nema pažnju, nema kontinuitet, nije posvećen, jer roditelji žele da njihova deca budu posvećena. A šta je problem dece koja nemaju fokus? Potencijalno u budućnosti? Potencijalno ne umeju da izaberu, potencijalno imaju nisko samopouzdanje i samopoštovanje, skloni su da onda biraju da prave neke izbore koje mogu da ih dovedu do nekih posledica koje nisu dobri za njih. Zato je ova naša priča važna. Šta mi hoćemo da dete ume da bira ono što je dobro za njega, da ume da kaže meni se ovo ne dopada, da ima sigurnost od najranijeg uzrasta uz podršku roditelja, jer ako nema podršku roditelja, to je mnogo teško. I mi zato dajemo podršku roditeljima, i roditelji sami traže podršku. Nismo mi smislili njima da dajemo podršku. Pa znam, pa dobro, pa svako traži podršku i svako bi želeo da je ima. Ja bih htjela da kažem u stvari da se nadovežem. Interesantno je sad u praksi, ja mislim da će se verovatno i gledaoci složiti u nekoj meri, pošto su to različite opet perspektive. Ali, na primjer, deca koja su odrastala u porodici gde je vikanje ili nasilni metodi vaspitavanja su preovlađivali u porodici, dakle, to je bila, da kažem, ono 80% vremena i na taj način se pokazivala ljubav, jel tako, jer ja brinem o tebi ako... ja tebe volim i zato te tučem ili ja vičem na tebe zato što mi je stalo, oni na kraju, iako na primjer izaberu nekog partnera koja je sušta suprotnost tome, oni svejedno biraju takav metod izražavanja ljubavi i dokle god je partner dobar prema njima, oni i više reaguju na loše. Nije im dovoljno. Nije misle im da ne rade dobro je, nešto. Tako je. I oni bukvalno traže... zašto, na primjer, biraju neke loše izbore koji nisu dobri, da mi koji sa strane gledamo, kažemo, pa jesi lud, kao šta će ti to, i tako dalje, ali on reaguje ili ona reaguje isključivo na takvu, zato što je tako odrastao. Naravno. Ili odraslo. Šta bi, recimo, za tebe
predstavljala u budućnosti, malo pre ste pričala o Jeleni od pre 10, od pre 15 godina, za 10 godina vidimo se ti i ja i volela bi kako da mi definišeš, a da si srećna i nadam se da ćeš biti srećna za 10 godina, kako bi mi definisala svoju sreću u odnosu sa decom? Tada će ti jedno dete, sin će ti imati 10, ćerka 17 godina. Će imati 20. 20, htjela sam kažem, sad ima 10, da. Znaš šta, interesantno je zato što sada učeći i radeći na sebi kao roditelju, ja stalno moram sebe da sprečavam da projektujem daleko u budućnost, jer kao stalno se neki strahovi tu pojave. Kao bolje da ne radim ovo zato što će to da bude posljedica sutra neka ovakva. I ja iskreno i jedino kada me pitaju kao ajde zamisli želju, ne znam, trepavica s klincima, stalno se to radimo, ja uvek kažem samo da smo zdravi. Ja iskreno verujem u zdravlje kao jedini moment u kome mi iz tog zdravlja crpimo sve drugo. Onda imam, da kažem, i samopouzdanja, onda imam energije za sve, onda mogu da putujem, onda mogu da pratim svoju decu u svim njihovim poduhvatima samo kad sam zdrava, a onda mogu i svoje, da kažem, to je pogrešno što stavljam sebe na posljednje mesto, ali to je taj, da kažem, posljedica onog ranog razvoja kada majke stvarno sebe stavljaju na neko pa posljednje mesto u porodici, apsolutno. A ne želim da kažem, pokušavam da budem korektna prema sebi, ali strašno u stvari mi majke imamo toliko uloga, pogotovo kad su deca mala, i da budemo i da radimo sad u ovom modernom društvu, ne možeš više ni da ostaneš kod kuće, jel tako, da samo gajiš decu jer mora da se doprinese i novčano jer je skupo ga odgajati decu. Mislim, oprostite ako vi ne verujete u ovo kad ja pričam, ali ja sam i tekako svesna kako se živi, jer bavim se tim poslom i mi dolazimo u susret, u ostalom. Dobro, ali ja ni ne volim da, kad kažem ne volim, dakle, nije uvek samo materijalno nešto što žene tera da rade. Dakle, ako imaš svoju ulogu majke i sediš kod kuće, a muž ti non stop radi i ti misliš da je ovo dovoljno, apsolutno će doći vreme kada će ti muž reći pa i ja sam otac, a radim. I dakle, to neko moderno vreme, ti nisi osoba koja, a možeš da sediš kod kuće i da ne radiš ništa, ako pričamo o finansijama, ne moraš nikada u životu da radiš. Pa si krenula da zarad vaše porodice radiš neku vrstu društveno odgovornog posla koja doprinosi i inicijalnom poslu tvog muža. Tako da ja stvarno verujem u ovo što ti kažeš, zato što su to stvari koje vi pokazujete, apropo ovoga primjera. Dakle, vi to pokazujete u vašem primjeru. I baš zato, kad kažeš zdravlje, da, zdravlje svakako nam je svima primarno. Ali nije. Mi kažemo da je primarno, ali ne ležemo da spavamo na vreme. A ti ležeš? Ja se stvarno trudim i nosim čak i narukicu koja me podsjeća na sve moje. Stvarno? Da. Pričat ćemo posle. Mislim, ja sam svoj život podredila nekim svojim principima i vrednostima i stvarno se trudim da ostanem dosledna u tome, ali vidim koliko je teško da tome ostanem dosledna u društvu koje ne podržava te vrednosti. Dakle, ne podržava vrednosti jedne porodice, ne podržava vrednosti zdravlja. Mi smo potpuno opkoljeni pogrešnom propagandom, mi smo postali zavisnici u mnogim sektorima i jako je teško ostati zdrav i onda daleko planirati budućnost. Mi planiramo do sutra, do sljedećeg prvog u mjesecu da, ne znam, se dodobacimo. Ja isto sam uhvatila sebe da kada vidim kakav nam je raspored, pošto mi planiramo daleko godinu, mogu po godini, po mesecima da pričam gde smo i šta smo, i stvarno svoje zdravlje tempiram na osnovu toga, ok, ovo će nam biti baš kritičan period, ovde sad moram da baš se borim za, ne znam, dobar san, trening, ishranu, ovde ću morati da isprogramiram ko će šta da mi pomaže u tom sektoru. I na osnovu toga, u stvari, kada radim stvari koje radim, pojavim se sa punom energijom. Inače, u suprotnom, šta ću, samo odrađujem, preživljavam robot. Da, pa dobro, da, moram malo nekad čovjek i da se opusti. Mislim, sreća je u toj nekoj nedisciplini nekad. Znaš, koliko je u stvari suštinska sreća u disciplini, malo to nedisciplinovano može da vam donese neki taj kratkoročnu radost. Mnogo vam hvala na gostovanje. Dakle, ja ću samo još jednom da kažem, to je 10.
Maj, to je MTS dvorana. Pa mislim, srećno. Da. Znači, mogu da nabave svi oni koji nisu nabavili karte, da nabave preko tiketa. To je važno da kažemo. Jes, da. I stvarno, sigurna sam da će to biti jedno zanimljivo iskustvo za sve nas. Da, da, radujem se. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala što ste došli. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.